Hvala. To je Srđan iz Pariza. Da, to mi ne bi drugo. Srki samo mene pozdravio, gledajte, nema, pa znao Srki šta je znanje. Ne pričaj tako, ne pričaj tako. Pozdrav za Srđana iz Pariza, brata. Ko ti tražiš? Brata mog. A ko ti tražiš? Ti su mono. Mog. Šta ti za mene? Da, nikakav problem. Nisam namjerno legam na to da ti ne možeš sedeš. Prijatelji moj. Sada ću reći da ti ovako odbe te boli. Mene boli. Ali nema razloga da me laži. Ništa. Ništa, nemoj još ti da me ne skačeš u moru. Ja neću da zavljam u kakvom god da se stavim. Dobro, Marko, ništa ti nisam rađa. Nisi. Okej. Kako mi je? Pravi ove slike. A ljudi koji nas podržavaju. Ne, kako zaleće na to? Ne mogu da spavam, noćam se dobro. Ništa, ne znam ko će mi jezati. Plitko? Pa man. Pa plitko? Pa ta man, da mi ga u ljeci. Znaš, što tako plitko? Zato što se tako odnosno. Pa mislim da se ne svirala te plitko. Pa dobro, ja tako ne znam. Pa to je da ne mogu. Moje tijelo više nema snage. Ej, pa pada ti ovo misliš, ko ne vidiš. Šta radiš? Ovako vam ti rekla, najbolje ti da se spomniš u mene, veli? Najpametnije sam odvoriti. Šta da se spomniš? Bolesti. Pa ne mogu se reći, baš sam ti da mogu. Ja znam šta je najbolje za mene. Nije. Znam. Lepo ime za to vidiš šta. A, baš da volim. Što ti je problem? Što sam to rekao? Ne, nego pa istina. Ne, stavljam tebe. Ok? Kad sam ubijena... Marko, ja vidim da se već mora da se mišim u Evropu. Gde vidiš to? Vidim, to je žalni, ali ja bih... Gde vidim? Ja nemam put. Gora, gde je trebalo hljeba ima? Nema joga, dobro ništa. Otko znam, otko znam. Otko znam. Svima obokom stala dobro. Nadu sam. Ja sam te samo... Razi, polako. Ne to, generalno. A ti skočila? Generalno si napreka. Nemoj sad mi drugačku sve. A šta drugo? Šta, ja na osnovu toga pričamo sad ovako, kako pričamo? Generalno si napreka. Da, ti si napreka. Ne znam što, ali zbog ovih mi pola. Ne, ti si napreka. Ne, nisam. Ne, ja nisam. Dobro, okej. Nisam napreka. Šta ne valja? Šta? A šta valja? Luna, šta nije vredno? Šta valja? Pričam mi šta nije vredno. Šta valja, moj? Ja te, pitan kad sam ja u pitanju. Ne, ništa. Ovo je sada ovo besprosivno živo. Zafalio sam. Da imamo neki još problem, znaš, da reši. Pa šta onda? Pa ništa. Ženja na svoj. Ljubav voli, bre. Nepoštovanje. Jedan kad opet rekao žena. Ne da mi nepoštoju generalno, nego sam rekao po kraju žena opoštovanje. A jes tebe ubiti. Teško tebe ubiti. Pojam, brate, ja reći tešu. Koja svađa, bre, ja neću se svađat s tobom, šta je s tobom, bre. Ja ti pričam lepo, ti budno reaguješ, ti skačeš, ja ti uzrećam onda. Shvataš da ja neću dam na sebe, isto tako kao što ti neće daš na sebe, razumeš? Vredi ovaj iskren osmih. Neću. Ja ne znam, nekako. Pa smo ovo bili tamo na... Gde? Ovo smo bili na...
pevim od Janiča. Tako je. Bravo. Sve možeš, ali kod tebe niko ništa drugi ne može. Ja ne mogu ništa, šta ja mogu? Šta ću mi pričaš? Šta hoćeš? Nove knjige hoćeš, ovu sadinu, nije ti dosta. Ne razumem što hoćeš. Ajde što ću napravim. Ajde stani malo. Ne, ajde pričam. Ustavi se. Ne, neću, hoću pričam. O čemu da pričam se? Ajde pričam. Ajde pričam. Ajde, šta? Pričam o nepoverenju. Koje ti imaš? Ima, da, ima. Zašto? Šta se pomoš? Ne, ovo se pomoš. Zato što stavamo neki novi izljivi na ovog sada. Ne. Hlađa nije od skoro tek tako došao ti sinu. Nije od kuda sada. Nakon tvoje izjave da... Ja treba se guram tamo... Ne, nego nakon tvoje izjave da ćeš da budiš prvi ako me nosiš. Ja to moram nepoverenje. Ližeš o pasmanjenje za stolom. Ja pričam. Da je tvoja nova. A mene briga, mene je bitno što ti kao sa mne vezi. Ko je to tebe tema? Ona. Ja? Ja sam rekao ako jesu. Sam rekao ako jesu. Koga sam ja birao? Koga sam ja birao posle svega? Da. Koga sam birao posle svega? Pa ne, još nije kraj. Koga sam birao? Pa mene, brate. I posle svega? Da misliš da nisam imao najveći razlog na svetu da prekinem to ovdje? Idu za prvo mjesto bolje na cilu. I tu ćeš i dalje. Ne, kažem ti. Pa ti si pomenuo. Dobro, ja neću. Ja neću. Kako je mi ponoram da gledam da se nastupavim? Nisam imao najveći razlog na svetu. Struktura ne vedi. Čemu razlog za nepoverenje? Ne, ne, bar daj si mi. Čemu razlog za nepoverenje? Ne, nije to nepoverenje. Čas jeste, čas nije. Ne, nije to. Ne znam kako to je nazvao. Evo je te luna. Ovo javno smo rekli, u subotu uvijek ti smo potrivače, sam ti sve rekli i sam nije za to. Ja se vraćamo na toj tomu. Šta je sad s tom tomu? Ništa. Ništa. Ne zanima. Tako si i postavio. Jer je bio klip. Da. To je to. Ište. Sve ti me zanjava, ište? Ne, ne, ne. Duće. Šta ne, onda je još ne znam. Ništa. Pričamo lepo. Pa ništa. Šta da ti kažem? Okej. Okej, nemam ništa po kraju. Ne možda je skrivanje. Ne, sad što ne želim ove sve klipa da više. Želim ove ako skrivanje više. Luna, ovo lepa, lepa. Slušaj, ti i ja imamo problem. Volim kurac za klipu i za ceo svet i za sve. Ne, klipu je klipa, ne želim ove scene više. Slušaj, ja hoću što ovom problemu rešim. Ako bilo šta imaš u glavi što ti smeta, to ću mi kažem. Ne interesuje da će biti klipa, neće biti klipa. Ja hoću mi ti si mi delan to u sudu. Sve si mi rekao i sudu. Ja sam ti obudan je lakša, tako bilo tako. I to je kraj bilo. Još ne? Ništa još. Aj, vidi, ovaj, ne stavim. Nema tu skrivenih namera, isprati ovako ispočinu. A ona? Ispali smo joj dve najveće detalje na svijetu. Ovo što ti rekao te. Razumeš? Šta se treba se ubijem? Ne, ne treba se ubijem. Ti kažem samo stanje stvari. Ako to je četvrti pak. Našim problemima. Četvrti tamo. I ako eventualno ti ispadne budala ili ja ispadne budala u tome što pričamo, znači to nema ništa strašno više, razumeš? Zato što su blamirali za svađe nas. Razumeš? Bitno je da ti i ja rešimo problem. Ti će da je da ispadne budala i kakav će da ispadne zabolenje. I tebe treba da zabolenje. Ejo! Ako ćemo sačuvati. Ne, da je jednu vlažnu vlažnu. Ne, da se bockamo na neki drugi način, u stvari imamo neki treći. Ko se bock? Slušaj, a imamo neki treći problem. Ja, soba na rošti mi riše. Više to je kod kreveta ima. Više ispod sobe, u sobi mi riše nego tamo kad prođe. Iskreno, otvoreno. Bolje i na rošti nego na bez kočnice, bez kamera, bez... Ili ne prče. Ja tebe neki put moram da iznerviram, da bi saznao što te tebe tištiš, šta te tebe tištiš, šta ti smo. Ja neću to da radim, ja ću lepo da pričam problem i da mi na lep način kažem. Ako nešto smeta, ako nešto ja mogu da popravim u sebe, ja ću to da uradim, naravno zbog sebe. Kako smo isprčiti na Mermina? Ako ti na neki način kažem da nešto ne gleda... Ermin, kako si mi isprčiti? Kako sam da zaspim? A nemoj da spavaš. To ne valja za život.
prolazi ti život u spavanju. Pa neću spavam, ali legim. Ne mogu, baš na Ovo je što sam, šta šta je? Dođi, puna sam bezda, puna sam. A dođi da ti dam ovo. Ne možeš, ti si isti puna. Šta ne? Ne možeš, kao budiš i ti bio cool, onda ću mi se. Luna, ja sam cool. To što ti gledaš, da su ti svi, ne znam, ima ovakve, onakve, ne, ti si takva i sad ću da ti ispravim to, ajde. Mogu. Ajde da se pisa. Glava se osjeća prasit, ovaj, Graštičić. Ne mogu, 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 krevet. Spavaj ti se. Jebo te, pričamo lepo, spavaj ti. Pa naravno da ću ti pomognem ako se loše osjećaš, Luna, ja sam tu. Ne osjećam se. Ne možda reći sam, mora reći sam. Reci mi kako da reći. Ne može nikako. Ne opomogu. Ja ne volim. Kako ti ne pomogaš za ovo, neki? Kako? Pa sad si konac i slikli. Treba obuci. Sam kao neko detenc. Ej, stvari ti... kao dete, ja nisam kao žena. Kao žena, s drugog zaka. Ja sad bi navodim i da ne... Ermi, zvon prozor. Ne, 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 a ti shvataš. Sada uradi ti izgleda. Ne, ne, pa ne, pusti tebe više koji. Luna. Se izoperiš. Wow. Da se izoperiš i da kažeš sebi... Dobar dan, Tugo. Kad sam bila Brownie, izgledala sam ozbiljno. Kako nisi? Kad si mi gledala Brownie, bila si Brownie. Zvali ste James Brown. Mama, što ko debel? I ovaj sam debel. Gde su pljuge? Evo je, daj ti. Imaš dve pljuge, da ne ne. Da ne, kao to... Što se smeješ? Pa to je topčina za rijan. Biće nervosi.